A onaj moj omiljeni, kada to ste pričao 100 puta, znate za to kad je Muja otišao u Ameriku da živi kao trbuhom za kruhom. I znate za taj? Shodno onoj fori. I kao dolazi tamo, izlazi i šeta, gleda ono, znaš gde je došao u LA, kad naiđe Hasu i kaže, Mujo, sto ti? Kao jesam, ba Has, sto ti? Pa kao ti si otišao u Ameriku pre mnogo godina, kaže jesam, pa svi ovde u Bosni pričaju da se ti baš našao, da ti ovde banja, da je se, kaže jesam. Pa kaže kako? Pa kaže, vidiš onu kuću gore iznad zaliva. A pogleda ono ludilo kuću. Ludilo ono, Infinity Basel. Kaže, Hase moj, to je moja kuća. A, kaže, nemo, kaže, a vidiš ona kola ispod? Kaže, koja ba vidi Ferrari, Lambo, 3 auta. To su moja kola. Aj, ja se snašao, ne mogu da ve. U tom trenutku izlazi prelepa plavuša iz kuće u providnom spavačici. Kaže, a vidiš ovu plavušu? Kaj, nema mi reći da ti je žena Hase. Kaže, što mi je žena? Au, bravo. Pa nemoguće, pričuje dvojica u to trku neki nabildovani frajer izlazi iz kuće, obori ovu plavušu i poče da pegla. Kaže, Haso, ko je onaj lik što ti ženu sad tesač? Mujo, to sam ja. To je najbolji za sve, brate. To sam ja. To je tako da ovo sam ja bio u Snežnoj doli, to sam ja.